Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Danas ćemo da igramo jednu igricu koja se zove League of Legends i igrat ćemo sa mojim drugarima League of Legends i mnogo ćemo se zabaviti. A moraš paziti na njihov bot, moraš sačekati je krenu minioni. Gledaj, idem ja. Na blue njihovu, moraš sačekati je krenu minioni. Pazi na njihov bot. Ovdje pazi, ovdje smo 2 na 2 možda. Stani ovdje samo. I upad imaš i kad kliknete iz konsola. Slušaj. Ako dođe, ako ne uđeš bu, nemoj sam izlaziti. Evo je. To idemo! Napadajte! Hvala, mene tuku. Ostani Bilo flat. Milani, Ajde. Troj Nikit. A Miki! Lagano. Ovo brat, ti krećeš, a? Luci. Ona nema flash. Oj, ubiti hleba. Da, nema flat. To je token, Ovo je To. Uš! Ja bežim, brat. Imam i kill sad. Kada to kupi minjene. A ovo, brate, ova Katarina ne zna šta će sad strefiti, sine, kakav nervni su vam. Dođi vamo, sine. Dođi vamo, to, bravo. Bravo, ih držao, punio se. Evo mene, aj njega. Čepamo ga, sine, ja ne idu nigde, brate. Jebi ga. A me neću ubiti. Ajmo, sad ćemo da je razvalimo, sine. A Ona vidi nas. zašto ovako? Vidi, ne. Jao, mrtav, vrat, otkud. Alo, bro. Šta ja radim? Umro od kule. Šta ja radim, ja ti išao okolo, buraz mene ko lupil. Dolazi, Milane. Svi smajt. Bijte ga. Evo ga ovaj. Stan. Cepaj ga. Stanom. Bravo, bre. Aj prvo, opa. Ovo gre trda šta radi, alu? Dolazim ja. Opa, jebi bre majmuna, aj ovo. Ne možemo njega, brate, moramo da Ajmo u džunglu. Umro je, nema sada, idemo u džunglu. Ajde, dobro, ti smeš Heralda. Aj uzmi tu za čara. Blue side, ja idem na blue side. Opa. Uzimaj taj blue. Alo. Katarina? Pa gdje si ti odleteo? Alo, ovdje mislim ima svuda su, brati, jebote se život. Čepaj ti đubre, na Mamu li ti jebi, kako low league, brata, aj ga daj vam. Ajde, ja mislim, ne znam, stižem ja za taj smite, ali Ajde, ja ću skakli. Evo, te vidim, bo ti smrta, brate. Znači, Begaj! respect to the Jebi police, brate. kurac, druže, oni svi na mene idu kurac. Opa. Pazi, gotov si, Ima vas. ti smo. Neće, oni će vamo. Pazite da nas ne ultam malfajtovi. Bre, Malfa će nam bre, razvalit će. Gledaj gdje sam ja, ne vide me. Milani, Ja, igraj za Milani. Ja se iđe, ultat ću ih, ja se iđe. Čekajte 5 sekundi. O, ne proni mene, jebe mi. To. Aaaa, sad joj! A što to bravo odradio? Da nije mogu da ulta! Koji sam ja šefina, alo? Ne! Drži ga. A, maš sam slow. Ja mogu. Odmah Heralda uzeti. Da iskušamo neke kule. Ja ulti kao da htio da bacim. Aj vamo. Bravo, bravo. Ajmo. Sada idemo, čujte smajtove. Mrtav? Promaši sve. Bravo. Malfight je ovdje, ja smaram Malfight. Nećem se na vas. bogene. Jopi, kill se. Jebi ga, brate, ja sam mrtav, ne veze, the sacrifice my life for Pakistan. Ovo je mrtva. A gdje je Martelik skoči preko pola mape? Auuu. To, odlično. Ne, buraz, što mene ultali! Kakav reta, druže, što mene ulta, ja su! Ubijat ću. Ubijate? Mrtav. Tu sam ja sad. A, ja. Jeste uzeli Drake-a? Jesmo, idemo! Ja pitamo i nisi nego ovo. Dobre! Uzeo sam ja Drake. Sinane! Neću početi.
Bravo, Idemo mi. ljudi, bre. Ja sam mislio ovo. Imaš ja? Ima. Au. Nema. Tu sam ja. Evo, ajde. Može. Skoči ljubi, skoči. Au, šutno me retard. Ja ubijem ovu. Juli, ja kar jebim mi mamu. Hoćemo ej. Aj fajtamo, tu si ti. Au, jebo mamu, ko... Zove ću ga. A ja ga slovam. Juk. Lagano, nema ih Au. Ne mogu, brate, ne mogu, braću, bre, dostavljam. Jara. Stižem, ljubišu. Bravo! Kata je mrtva. Aj, ubijem ovo. Kako? Je u kru. A ne moguće, brati. Kako va... Dobijam. Ajde, kričite, brate, što spojite. Brate. Kreći. Beži, iskoristi ulti, beži. Pa sine, kreće, bre, napadaj, bre. To. Ajme, baron. E, Bišu, dođi po redu. Ma dobit ću ga, buret. Mi nemamo džunglu, brate. 5 džanglera nemaju džunglu. Ukro nam Lee brat. Ne, ono Nemojte neće još, biti kapat. Nemojte još. Mrtav ličin. Nemojte još. Moram ti pustiti da umrem, to nije problem uopšte. Ja nisam tu, dobro. Ne, failo sam flash! Kako, brate, ovo? A, ja. A kako ovo smije, brate, a njegov... Druže, ovaj Jasu, šta je ovaj champion? O, juj! Meni nula ruka, Druži brate. games. Trnula mu ruka! Možda se klikni toliko sve držu, trnula mi ruka. Srandali, Ovo ranked je ovo. No, jak te pobedili smo! Juuu! Tako se dobija game, alo. 5 smajteva, alo. Nema, buret. Você assusta, só mexe o bumbum.